Gol! 2-1 za reprezentaciju Srbije uz dosta sreće. Lopta se otkotrljala. Toliko je sporo išla da je mogla da pokupi i sneg i postane grudva ovde ispred gola koji brane Estonci. Koliko samo sreće. Ne, menja odluku sudija. Ne, ne, ne. Sudija je promenio odluku. Oh, ne. Trial. Pokazao je definitivno u jednom momentu na centar. Žigić skače. Pantelić, lopta se odbila od... Ovde mislim da ne znam, mislim da ovde nema ništa sporno. Tek igrači idu kod sudije da mu prigovore. On je otišao posle tog priznatog gola do linijskog sudije. Mislim da su sudije pogrešili, da su nas oštetili. Mislim da su sudije pogrešili, da su nas oštetili.